Nastavljamo dalje. Sa nama u studiju je Dušan Đakić, MMA borac, jedan u stvari od najpopularnijih MMA boraca. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan i bolje vas našao. Dušane, ono što je karakteristično za tebe, evo da upoznamo naše gledalce, je to da se ti baviš, ja bih mogla da kažem, jednom od najsurovijih sportova, ali imaš najmekšu dušu. Pa dobro, sad ne bi da to sad zvuči nešto arogantno, ali eto, otprilike tako ljudi kažu, s tim što sam se ja povukao pre 3 godine iz borilišta, ali sam ostao i dalje u sportu. Radim kao trener, pravim takmičenje i upravo sam zato danas došao kod vas u emisiju da najavim jedno takmičenje koje se po prvi put održava u našoj zemlji. Sada ćemo da pričamo o takmičenju, ali hoću da te pitam, evo, koliko ti je u stvari vera pomogla da prevaziđeš neke teške situacije u svom životu? Imao si i problema, svi oni koji prate sport znaju da si imao malo i problema i sa vidom. Koliko ti je u stvari vera pomogla da izađeš iz cele te situacije? Ja sam izašao sa posljednje operacije pre 10 dana, a prvu sam imao pre 7 ili 8 godina, tako da konstantno imam te bitke sa zdravljem. Pa vera je jedino što mi je pomoglo da prevaziđem te situacije i da sazim kao čovjek, to mogu slobodno reći. I ovim putem želim da se izvinim svim ljudima koji sam ikada uredio u nekim gostovanjima svojim, jer jednostavno takav je moj sport bio i to je jedan od razloga što sam se i povukao. I eto, danas se bavim time da sam i dalje u sportu i da te stvari koje nameravam da radim, da realizujem. Evo, sada si spomenuo neke ružne stvari koje se provlače kroz medije. Evo, negde moramo i da osudimo tvog kolegu, ako mogu tako da kažem, iz Hrvatske, koji je imao neke ružne izjave za jednu našu koleginicu. Da, to je bilo takmičenje. To je bila emisija u Hrvatskoj. On je dečko iz Crne Gore, on živi u Beogradu jako dugo. To je jedan od mojih najboljih prijatelja. Ja znam i siguran sam da se on šalio time što je rekao i da oni nisu imali nikakvu nameru da to učine. Inače, Jovanu jako dobro poznajem privatno, tako da ja ne bih sad nešto previše davao pažnje tome. Ja znam da se on šalio, to je malo ispalo neumesno, ali dobro. Često znam da se okrenu neke reči, to mi najbolje koje smo u medijama znamo. Pa jeste, šta da radimo, vas je takav, voli malo da se šali nekog u tome i pretera i onda dođe do tih situacija, naravno, mislim, da svako i ozbiljno zna da on nije mislio ništa ozbiljno time, ali dobro, šta da radimo. Ajde da krenemo na ove malo lepše vedrije teme. Najavljamo jedno takmičenje, ovde si doneo pehar, prvo mjesto, o čemu se tačno radi? Eto, ja sam malo pre rekao da sam izašao iz bolnice pre 10 dana. U bolnici sam ležao pa možda 5-6 dana i za to vreme nedostali su mi treninzi i onda sam dosta razmišljao o tome. Razmišljajući o treninzima i o sportu, došao sam do zaključka da većina ljudi trenira u teretani i treniraju rekreativno. I onda mi je palo na pamet da napravim jedno takmičenje gde će moći takvi ljudi, naravno i profesionalni sportisti, ne znam, i sa crossfita i sa kalistetika, to su vežbe gde se rade zgibovi, propadanje i sklekovi, ili bilo ko se bavi sportom profesionalno i rekreativno, gde će moći da se nadmeće. 30. aprila na Zemunskom keju, na onom platovu ispod restorana Venecija, na onom lepom šetalištu gde svi hranimo labudove, mogu reći slobodno najlepše mesto u gradu, jer ja sam lokal patriota, Zemu najviše volim, ćemo napraviti takmičenje u dizanju tegova, ali ne u klasičnom dizanju tegova, već ćemo raditi 3 discipline koje svi vežbači koji treniraju u teretani ili nekim drugim sportima rade. To je benč, čučanj i mrtvo dizanje. Svaki vežbač će raditi sa onoliko kilograma koliko je on težak. Lupetamo, ako vežbač ima 78 kilograma, toliko mu se stavi na benč, na čučanj i na mrtvo dizanje. Svaku vežbu radi po 1 minut, ukupno 3 minuta. I sabira se ukupan broj ponavljanja. Znači, trudi se da uradi što više ponavljanja za ta 3 minuta. Znači, ne podiže se težina? Ne, ne, ne. On radi 1 minut bench sa 78 kilograma, koliko puta uspe. Taj broj se uračunava. Uračunava se čučanje, mrtvo dizanje, ukupan zbir je određeni broj ponavljanja. I ko bude imao najveći broj ponavljanja tog dana, poneće titulu šampiona, prvog šampiona stilatlona kod nas i ja pozivam ljude da se ovim putem prijave. Kako da se prijave svi zainteresovani? Preko Instagram stranice Fitness Akademija Zemun ili mogu meni lično da se jave preko društvenih mreža, a mogu i doći na lice mesta. Znači to mogu i rekreativci, mlađi, stari, nema ograničenja. Ja moram ovim putem da naglasim da mi nemamo nikakve veze ni sa crossfitom, ni sa powerlifting savezom, niti sa bilo kojim drugim savezima koji izuzetno cenimo i poštojimo. Mi smo pre svega jedno takmičenje rekreativnog karaktera, gde ljudi dolaze da se zabave i da se oprobaju, eto čisto da vide u kakvoj su fizičkoj formi, da se družimo i da ljudima koji treniraju rekreativno pružimo jedan vid takmičenja gde će moći da se oprobaju, da vide u kakvoj su formi, da osete malo i publiku, malo i televizijske kamere i da osvoje neke od nagrada.
Koje su nagrade? Evo to, verovatno sve interesuje. Nagrade su pehari, suplementi, vaučeri naših sponzora i prijatelja. Ali da li će biti neke doping kontrole? Neće biti doping kontrole. Sada kada si spomenuo suplemente? Pa suplementi nisu steroidi, nisu doping, tako da svi sportisti koji se bave profesionalnom sportom koriste suplemente. To su proteini, vitamini, sve što možete kupiti u običnoj apoteci. Dobro, znači još jednom, 30. april kod divnih Labudova na Zemunskom keju. Ja moram da se zahvalim prijateljima koji su nam pomogli u realizaciji takmičenja, ako to mogu da učinim kod vas u emisiji. Kratko i idemo na vesti. Kratko, eto, to je restoran Dalton, Glamour, Belgrade Kitchen Party, Foodie restorani, Kafe Status, Modena pizzerija, Matijaš restoran, Aleks automobili, Vet Planet, Interviser, Dr. Gajić, Ipon Kont, tako je, Le Petit Bistro, Menjačice Panter, Kafić Kadoro, Doga Štamparija ili Kafa, Saint Gobain, firma, Market, Menjačice Lina, Balkan Catering i Petre Pavlović. Hvala ti puno. To su ljudi koji su nam pomogli. Hvala ti, hvala ti. Hvala ti puno što si bio naš gost ovoga jutra. Dakle, još jednom pozivamo sve da se prijave i da oprobaju svoje veštine. Svi oni koji se rekreativno, eto, koji rekreativno idu u teretanu na prvo mesto, nemaju možda mogućnosti da učestvuju na velikim takmičenjima, neka ti se jave i neka najbolji pobedi. Ja moram se zahvalim pre svega i vašoj televiziji, jer ste uvek izlazili i prvi ste stvarno bili koji su se javljali i pomagali u promociji sporta i zaista nemam reči koliko ste puta nama pomogli, ne samo meni, nego i mojim kolegama i stvarno vam hvala na tome. Hvala tebi. A mi smo, poštovani gledaoci, došli do samog kraja. Budite sa nama i sutra ponovo od 6 časova, a pre 6 časova kao uvod u najaktualnije teme, kao i svako jutro od 4:30 rano jutro. Hvala vam na pažnji, doviđenje i prijatno. Ostanite dalje uz program Happy Televizije, slede najvažnije vesti i onda u toku dana također najaktualnije i najzanimljivije teme. Doviđenje i prijatno.